I zahvalila bih se ovoj ženskoj romskoj organizaciji koja je baš mene odabrala da ja budem ova domaćica i o kojoj se priča kako je dobar student i što ću poslužiti ostalim Romima i Romkinjama da budem kao primer za studiranje, školu, motivaciju uopšte za školovanje. Naravno, zahvalila bih se i Centru za socijalni rad koji mi je sve ovo obezbedio i što uvek imam njihovu podršku i zahvaljujući njima i svojoj upornosti sam stigla do ovde dokle jesam. Trenutno završavam treću godinu za vaspitača u Pirotu. No, ja sad očekujem da završim fakultet kako treba i to, pa vidjet ćemo kasnije i za dalje posao i nadam se da ću imati tako neku pomoć i ostalo od organizacija i svih što se uključuju u ovako veoma, pre svega, humanitarnu neku svrhu. Jer ove organizacije zaista podižu svest i ostalih ljudi, ne samo Roma, kako je bitno to školovanje i kako i Romi uopšte idu ka tome da se školuju i da preko toga obezbede sebi dalje neki život.